prvu. I jebi ga. Znala je kako reaguju simptomi. Hoću li pomijat mirišta za Anu? Mene imate, pa mene rekao. On je rekao. Ljudi. Ovo je za čuvaj Bože. I nemojte tako, Miko, ako Boga znaš, vidi, ti si u godinama nekim. Nisi tako. Ne možeš dozvoliti prilažem u tebi na kako. Ne znaš, ali nastavno. Zato što ti kažeš što ste prije govorili, nećemo se ljubiti i nemojmo prolaziti. Sve, samo neka tako reći. Nema potrebe da rizikuješ i tvoje zdravlje, a i tebi se neće ništa desiti. Ti si nam uništi. Ali možeš djecu da preneseš, možeš mene preneseš. Sutra će i video sad doći daleko video. Ej, Mirče! Što radiš? Ja mogu da... Gdje si? Pali kameru. Evo me kući sa klinci. A? Jok. No ovo ti je mera da ne bi dobila. Od svih ostalih ti idu vamo namo, ja idu nas na kući. Svi oni mene mogu da pronesu. Počeo od djece. Počeo od Mika, počeo od djece. Ja što sam danas samo čula. Danas sam čula za prijateljicu jednu koju sam znala onako dobro. Umrla od korona i to je imala 38 godina. A što najgore, ona već jedan put ležala i baš onako teško prošla sa simptomima. I požalila se na simptome kod doktora, da nije dobro, nisu je, pustili je kući da to. Ona posle 3 dana, još gore, opet ode kod doktora, požali se. Da ne možda diše, da ovo da ono našno. Da oni kažu kao, gdje recimo bolnica je tako kritična našno. Mada si našno, ajde kao kući pa na liječenje našno, ne izlazi nikud i to je to. Nikakve lekove, ništa. Ona kući su zamnula. Jebo ga Bog, naši koliko ih je na plakati kod sakana. Znači, Miro, da se čovjek naježi. I to sve po 30 nešto godina, 40 nešto godina, 50 najstariji. Nisu će korone. Na svakome piše. Majke mi je, ovo je samo što kaže, vidio sam da čovjek prekrsti da se čuva svega. Ali bukvalno se čuva svega. Pođe u prodavnicu, šta ti znaš, čelu ti ne piše, to je zaradi nekad kaše, kine po onome voću, povrću, bilo čemu. U školi Blaž Jokov 4 nastavnika, 6 učenika. Dok su sjetili prve sklone, koliko njih mogu da ih zarazimo. Znači u školi se pojavilo, šta ja znam, sutra, evo, Sofin drug je od korona 15 dana u izolaciji, radi test pozitivan. Šta ja znam, sa kim se sutra djeca druže, ko kome može prenese. Ja sam već jednom polažila, mene samo noće se reka. Povratnik je najgore, kad ti se drugi povrati. Automatski završavaš u bolnicu. Jer organizam ostavljamo u posljedice korona na tijelo, drugi put se upati, ćao. Kad gledam padaju ka kruške, Bog te mazo, onda se zapitaš, nema šanse da ovo nije istina. Ovo je nešto, neko žestoko. Samo ti zedaj. Tebe neće ni sekira, ne brinem ja tebe. Čak novis. Ovaj se sprdali, Boga mi, znaš ono, svaki dan čuješ ovoga, čuješ onoga, nije ti sedno. Baš ti nije sedno. Majke mi, kakva bolest došla u ovaj svijet. Sad pominju se da će biti dječjih vakcina, da se snišu od 60 godine pa nagore. Ja sam kao moj djeci, nema slučajno ste primili. Budu li došli doktori u školu? Ne znam šta da radim je. Ako dođu? Udari ne valja, ne udari opet ne valja. Iskreno. Majke mi, toliko ti se više napuni glava psihički od tih informacija, prepadneš je, brate, svega. Ne slušaš koji ja, brate. Ma ne mogu to što ih pola znam. Ti daš kad ti znaš nekoga koga si znao lično, boli me ono, ajde si kad umre ono 80-90 godina, on je već star. Možda umre u prvom slučaju, pritisit ćemo koronu. Ako umre od 20, 30 godina, 40, 50, preći to je mlado. Ajde, Ivano, majke, ti paničari. Majke mi, ne znaš čovjek kako draguje. Evo, sad si proležal ovo.
Ne daj Bože sutra da se vrati, znaš koje si muke prošla u prvi 5 dana, ne daj Bože opet, mora bi ti tek bilo gore, nego onaj prvi. Baš, ja kažem mi da se nisu nikog kao govore učiteljima tamo, šta, kako, uvijek sam ja pošla da čujem da je ovaj korona, znaš, on sve se prečutkivao. Kaže, kad sam saznala da je pola njih tamo korone, što proležalo, što već bolesno, zajebi ga, znaš no, nije ti svedno. Pa ovaj jedan što je tamo kod njih, nekade, znam ga, vidio sam da tamo je u Kenjima, primio tu vakcinu ili vakcinu i žalio se da mu trne ruka. I požalio se doktoru i kaže, počela mu trune kost. Aj sad, jebote, naš no. Meni su od korone svi zubi izgubili. Sad sam evo išla i kod zubara juče da mi bukvalno operaciju vrši da mi reže meso, da mi radio korene, nema krunice da može kešno uplati. Svi su mi se zubi raspali u sitne komade od korone. Samo imam polju vidicu, govorim nemam prednje zube. I dvojke još neke. I to je sve. Sve mi je ostalo ispadalo. A jebote i kažu ostavlja korona posljedice posle nadgrave. Pa ostavlja. Da malo moje genetike. Može, veruj mi da. Transfuzija krvi, automatski odmah prebaci pola, izbaci. Ne treba, to je genetika. Evi ga, genetiku nemam. Upali kameru, ne vidim te. Nije, Miro, ja sam sve našlo, ja i grdila sam Titaniku, ona sam sve našlo. Ali onda je joj pratio i ne znam koji od tih rođaka, prijatelja, isto od korone. Ja kažem, se nekada stane malo, ajde jedno, ajde dvoje, ajde one koje ne poznaš. Ali brate, ako već poznaš te ljude i recimo su srodu s njima, će ležati korone, pa nećete one lagati da li imaju i da nemaju, kad znaju da su bolesni. Ne možete da to ne postoji. Pa isto neki virus, neki virusla. Samo mnogo jača nego obične. Ova je baš onako, što kaže, vidio sam, njoj su tu noći svi zubi izgubila, ja od noći svaki zdrav. Dok me nije korona upatila, ja sam svaki zub imala. A evo ga sad izgubit gornju vidicu radi korone. Tu ti je do sve ispadalo. A majke mi, ne padnem se, majke mi, što za sebe, što za njih. Ovi su greske nove, ne vidim. Kako je Milan? Ima li kakvih simptoma? Samo neka čuva grlo i pušta. Ili baš će na YouTube Pita Niko je snimak izbacio na YouTube. I je gotov CD? Čuje se sa mnom, kako je ona? Aha. Ne znam. Ovi naši ode u školu su počeli da produžavaju još neke dodatne učionice da ih što više raspodijele, da se ne bi zatvaralo, znaš, koliko toliko da spastu godinu, pa čine sve što je moguće od tih mjera da naprave kako treba da đaci što manje broju budu u učionicama. Nema, ovo je... I to, mi smo bili najzadnja škola. To mi je ova nastavnica rekla, Nikola, kaže, sve škole u Baru imale su veliki broj zaraženih što nastavnika, što đaka. Mi smo još, držali se koliko toliko bez jednoga. Zadnjih, znači, nedelju i po dana, već imamo, znači, 6-4. I onda ajde još na tu brojku 1000 nešto đaka, to je mala cifra da bi se zatvarala škola. A kaže, ako krene da raste, moramo ga zatvoriti. Mada, kaže, obećamo, prvaci će ići redovno, a kada svi ostali prolaze na online. Jer je Bar, Krjevlja i još neki grad naglo povećan broj. Spadamo već u kritične. Niko ne vodi računa, ne vodi smačke, nada te kuće, imamo autobus, niko nosi ne nosi. Katastrofa. Igraju se previše, ne znam kako su tako pustili. Pogotovo mladim. Tu kaže Niko pogotovo mladim. Niko ne nosi maske. Evo, kaže Niko u autobusima, gdje ih ima veći broj. Stari ih nose omladina, niko.
I šta ti treba da sutra zaradiš nekoga? Prvo ćeš svoju familiju da zaradiš. Ne, ovo je... Pitaj kako ona, nismo zvali, ne može da vidimo. Ja evo pokušala sam malo zovem, ne javlja se. Jel dobro ona? Da prolazi, postaviš to. Šta? Ani, kad ističeš za razgovor? Radi kako naj, Ani, pitaj, kad ističeš izolaciju? Pita Miko, mada nisam ni znala, kad Ana ističe izolacija? Sad je ona korone? Kako? Kad je već ležala? Pa oni kažu kao 6 mjeseci si miran da ne možeš kao dobiti koronu. I ako još budeš imao još tih antitijela, još si miran dok godinu se zavisi koliko antitijela imaš. Aha. Ja, dobro, ovako, jel imala simptome neke jake? Dobro je, znam da je prošli put rekao da je sve živo bolilo. Aj, Bogu hvala. Meni se reče Niko, rekao, nemam ti pojma ništa, rekao, šta ću da je zovem, kako je. Nada se ne javlja, znala sam 2-3 puta, zvoni do kraja i ugled se. Ja rekao, šta ću da je Miro da imam kako su oni i da vidim za mnom. Ništa ni zvone, Ana ne zovne, što me ošeko je. Ana, nisam se baš njom odano čuva. Ono kad je stala Zoju da je čuvamo, posle veda nas išao po njom. To je kako mi ova stara Niko otekla. Čovječe, sve je prošla, sve zna kako ide. Mada, svi radnici, evo gledajte po zamicama, evo ovako, nose. Ona tamo posao mora drži ovako masku, a gledam i radnike i prodavnica i bilo gdje da odeš u butik, svi ovako ili ovako. I onda kao ima masku, ali džabe je imaš kad ne držiš kako treba. A vedran? Dobro, evo. Poslije ću ja pokušavati opet da dobijem, da vidim kako je. Ako mi reče Miko, ja rekao, i ja rekao, kad je... Mrva moja. Duša mala, šta će pa njoj je dosadno. A šta će pa njoj je dosadno, još ako su svi zaključeni 15 dana da ne smiju da izlaze, na prošli put, ona ga znači 15 dana ne može daći iz kuće. To je dijete koje je naviklo. A ide li Vedran na posao, ne? Znači nije dobio kao da mora, pošto žive zajedno, 15 dana izolacije. A vidiš kad sam javno ležala, rekla bez obzira je bio negativan, ne bio, moraš da budeš u izolaciji jer možeš nakon da posle dobijaš. Da. Dobro, bolje i to nego ništa, čuti. Samo tako će sad ove radnice kod Ane, jednako ih je malo tih radnika, gdje Ana ovo radi, ja mislim 2-3 koliko već rade, ona Dragana i ja mislim još jedna. Kako će sad poklopiti sa tim smenama i to, no nek odmara. Katastrofa, ovo je stvarno čovjek prekrsti, ne znaš šta da kažeš. Kako je to na poslu? A Zoran? Šta ti treba? Ništa. A Zoki? Ne mogu pričati. Je on dobro? Super. Hoću da nahranim. Pozdravit ćeš mi tamo sve i poduzim mi tamo sve i u Malačku mrvicu i poljubi.
Koji će te tuče, Ajde. I čuvajte se, molim vas. Čuvajte se, ovo nije za zabavanje. Možda pinemo od njih. Oni su dobri. Pogotom ti.